Dobar dan majstori, dobrodošli u Zona Alata, ja sam Gagi. Danas ćemo testirati nešto malo drugačije. U pitanju je proizvod koji se prodaje u Lidlu, a koji nije Parkside vezan za alate. U pitanju je KVB. Lepo je što je ima i u Lidlu. Isto je hobi kategorija alata, samo što trebalo bi da su malo kvalitetniji, ajde kažemo, ali to ćemo još vidjeti da li je i dalje tako kako je bilo ranije. U pitanju je stalak za bušilicu. Radi se o stalku za bušilice na struju koje imaju prihvat, odnosno na koje se može namontirati uopšte ovaj stalak. Tako da ako imate jaku bušilicu, nemojte ni razmatrati da kupujete ovaj stalak, nećete imati način uopšte da je namontirate na njega. Interesantno je da je proizvođač KVB Nemačka, napravljeno u Kini, međutim ovaj zadnji red dole, Member of the Angel Group, znači KVB je član Angelove grupe. Sad ćemo da ga raspakujemo. Stalak posjeduje ovu bočnu ručicu, jako je zgodna, zato što prvo možete zadržati stalak prilikom vertikalnog bušenja, možete isto tako uzeti stalak sa sve bušilicom i koristiti ga u horizontalnom bušenju, naslanjajući ga na neku vertikalnu podlogu, tako da je to super. Super stvar su ova dva žljeba ovde, koji vam omogućuju da postavite okrugle predmete koje treba da izbušite na sam stalak. Znači, postavljate bilo šta i najnormalnije bušite. Tako da vam ne beži. Ima i ovaj plastični jedan dodatak koji su dali, vrlo lepo od njih. Setili su se, jer šta ako hoćete da probušite, recimo, nebitno, ovo je upaljač, ali je okruglog oblika, hoćete da probušite to, a on upada između. Postavit ćete ga na ovo ovde i izvršit ćete bušenje bez ikakvih problema. Samo nemojte da bušite upaljač, molim vas. Pogotovo ne pun. Šta još posjeduje od funkcija ovaj stalak? Posjeduje funkciju da možete da ograničite dubinu bušenja. Otpustite ovaj šrafić ovde, povučete na gore dokle želite da ga ograničite, zategnete i sad kad krenete sa bušenjem, čim dođete, sabijete oprugu do kraja, dođete do kraja, tu će vas zaustaviti, ne da vam dalje da spustite bušilicu. Odlična stvar, s obzirom da je u pitanju mali portabl, i da kažemo stalak za bušilicu. Dalje šta ima od funkcija? Ima mogućnost također da bušilicu blokirate u bilo kom položaju. Znači, spustite je dok vam treba i tu je blokirate. Isto jako lepo. Ima on još funkcija. Nije to sve. Ovu ručku, u zavisnosti od toga da li ste desnoruki ili levoruki, možete prebaciti sa ove strane na drugu stranu. Znači, odavde se odvije i unutra imate jednu malu četvrtastu maticu, prebacite ovamo i to je sve ok. Primetit ćete ovde na ovim šipkama, sad ćemo ih izvadimo, a bi bolje to vidjeli, imate ovde 3 zareza, jedan, drugi, treći. Čemu služe ti zarezi? Fora je super. Uzmete, gurnete šipku tako da se poravna taj prvi zarez sa postoljem i tu stegnete. Jednu i drugu stranu. Znači, stegnemo jednu, gurnemo i drugu stranu i stegnemo i drugu stranu. I sad, pogledajte ovo. Omogućuje vam bušenje pod uglom od 30 stepeni. Pretpostavljate čemu služe druga i treća crta. Druga crta vam je 45 stepeni ugao bušenja i treća crta vam je ugao bušenja od 60 stepeni. Sad, pod tim uglovima kada se radi, ajde pod 30 ok, ali pod 60 već je ovdje jako kratak hod i opruge su jako zategnute. Ja smatram da bi trebalo opruge skinuti u toj opciji bušenja. Znači da se jednostavno demontira sve ovo, sklone se opruge, sklone se i graničnik i onda se
fiksira u tom položaju, a vi sami lepo kontrolišite bušilicu, jer vam tu ni ne treba neki otpor prilikom bušenja. Znači, idemo to i idemo to, da imamo mi čisto vođenje neko po kome ćemo ići. Tako da, brojne su opcije koje vam pruža i to je jako lepo. Uz to, ove dve šipkice što štrče u ovoj opciji nisu samo da vam obezbede ugao. One su tu za još jednu stvar. Da odredite sredinu. Kada kažem da odredite sredinu, na šta mislim? Mislim na to da treba ovdje da izbušite rupu tačno u sredini. Vi to standardno morate da premerite. S ovim samo ga postavite i dovedite ga u dijagonalu, ovako, i tu vam je sredina. Nema merenja, nema ničega. Znači, to prilično ubrzava. Znači, i ovdje isto. Pogledajte. To je sredina. Tako da, jako zgodan stalak. Jako mi se dopada. Koliko mi treba, koliko mi ne treba, nemam pojma. Ali da mi se dopao na prvu loptu, dopao mi se. Pritom je u Lidlu bio po neodoljivoj ceni. 1400 dinara, odnosno 12 eura. A ja sam ga našao još sa 30% popusta na tu cenu, tako da je izuzetno povoljna cena s obzirom o kakvom se alatu radi. Puna cena možete pogledati po netu, mislim da mu je negde između 25 i 30 eura kada ga kupujete van Lidla. Tako da hvala Lidl na ovom stalku po toj ceni. Nemojte pokušavati uopšte da namontirate bušilice tipa ove. Jednostavno ne može da se namontira tu, nema zašta da uhvati. Tako da nemojte ni probati. Evo, imamo i drugu ovde. Znači, ni ona nema načina, proći će glava, ali nema tu zašta da je uhvati, a nećete za futer. Ono zašto je namenjeno je za bušilice recimo ovog tipa, gde imate ovaj ovde prihvat na koji se uglavnom montira ručka. Sada na ovo skinete ručku i onda možete namontirati ovaj stalak ovde. Imate stare bušilice recimo tipa ove koje nemaju taj dodatak za ručku i tu ne možete ih iskoristiti na ovom stalku. Znači, pre nego što odete u kupovinu ovog stalka, budite sigurni da imate ovaj ovde deo za koji bi mogao stalak da se pričvrsti. Pričvršćivanje se vrši vrlo prosto i jednostavno. Imate ovde dva imbus šrafa, petice, potreban vam je ključ imbus petica, otpustite to i namontirate bušilicu na njega. Evo ga. To i sad samo zategnemo. Ovaj ovde šraf vam ima za ulogu da možete da fiksirate bušilicu, rekli smo u bilo kom položaju. Ja ću to učiniti sa u gornjem položaju. Ok, to je to. Lepo stoji i sasvim lepo leži to u ruci. Kad hoću da radim, otpustim ovo i idemo. Bušenje. Koliko ja vidim, nema ovde nekih izraženih luftova. Moraju luftovi uvek da postoje u ovakvim stalcima, ali ništa izraženo na šta bi vam skrenuo pažnju i što bih rekao da ne valja. Prva stvar koju ćemo testirati je opcija za pronalaženje centra. Znači, potrebno je da ove dve šipkice doterate da vire malo napolje i idemo vrlo lagano. Znači, samo je ukosimo. Kao što vidite, vrlo lepo i lagano nađemo sam centar. I da uzmemo uglomer 89,5.
Znači, otprilike oko pola stepena je razlika u odnosu na idealnih 90 stepeni, što s obzirom da se radi o hobi dodatku, po meni je sasvim dobar rezultat. Da uguramo burgiju u rupu i da vidimo. Ovdje je situacija još bolja, 90,1. Uzeo sam i izbacio sam ove dve šipke do prve crtice, znači 30 stepeni ugao. Prislonit ću ovdje pa da vidimo kako to ide. Kao što sam rekao, potrebno je ukloniti ove opruge kada se to radi. Evo, uklonio sam opruge, sad ćemo nastavimo dalje. Idemo još jednu rupu. Samo malo da vidim da prislonim 57,6. Odnosno, ajde sa ove strane malo je zgodnije. Da vidimo 121,5. Znači 1,5 stepen u odstupanju. U principu sasvim korektno. Evo me sa burgijom za drvo. 10 mm. Promenio sam ugao na 45 stepeni. Pa da vidimo kako će se to ponašati sada. Pitat ćete me možda zašto 10, pa zbog dužine. Sam morao da uzmem burgiju 10 mm, zato što kada idete pod ovim uglovima, računajte da vam trebaju produžene burgije, a ne ove obične. Hajde da vidimo ugao. Ugao kaže 136,6, znači opet stepen i po. Znači, možda ja grešim ovdje u podešavanju cele ove priče, možda ne treba da se vidi ovdje žljebić, možda treba do njega, ali u principu vrlo lagano se da rešiti. Jednom kada pronađete koja je dobitna kombinacija, uskladit ćete rad vrlo lagano. Evo, promenio sam burgiju, stavio sam šesticu da bi vam pokazao ono o čemu sam vam pričao. Znači, standardne dužine burgija 6 mm, šta možete uraditi sa njom? To je to, ne možete ništa, samo smo zaparali materijal jer jednostavno nema dužinu. Ako bismo otišli i na sljedeći ugao koji kaže 60 stepeni, vi samo eto razmislite kolika vam burgija treba da biste došli do toga. Evo ga, ovo bi trebalo da ide pod 60 stepeni. Znači pogledajte kolika burgija vam treba. Ja sam skroz ovo sada spustio, jednostavno nema načina uopšte da to dohvatim. Na 90 stepeni i u toj varijanti to sve funkcioniše besprekorno. Kao što vidite, rupice su savršene. Zašto je još zgodna ova spravica? Pa zgodna je za otvaranje rupa ovim krunastim burgijama. Tako da, hajde da probamo jednu da otvorimo.
Znači, po 90 stepeni to sve radi korektno. Sada ćemo da probamo i ovaj komad čelične cevi da probušimo, da vidimo kako se ponaša u čeliku. Lepo sam ja ovdje ubo sredinu, međutim, ova burgija ne valja. Mogu vam reći da ove Parkside-ove burgije nisu baš nešto. Za drvo su ok, ali za bilo šta drugo ne baš. Evo malo krštenija burgija, pa da probamo sa njom. Idemo pored nje. Znači, vodite računa samo da vam lepo ulegne u ova oba žljeba i nema problema. Idemo. Da. To je sasvim ok. Zato mi se dopada kako radi. Evo nas za stolom opet. Hajde da napravimo neke zaključke vezano za ovaj stalak za bušilicu. Jednu stvar sam vam ostao dužan. Ovaj ovdje deo ne koristi se samo za cevi, koristi se i za ravne predmete. Kada hoćete da koristite ovaj stalak kao mini stubnu bušilicu. Znači postavite njega, ali okrenete ga tako da bude recimo popreko. Postavite predmet, bušite, sve ok. Pali, radi, ide. Tako da, to je super. Vrline, vidjeli ste, uglovi su ok u principu, ovi po 90 stepeni, malo je odstupanje, mnogo manje nego što bi bilo da bušite to iz ruke. To je prva stvar. Druga stvar, zgodan je, lagan je, znači, ako ga nabavite po ovoj ceni po kojoj sam ga nabavio, znači nema šta razmišljate ako vam treba ovako nešto. Zgodno je ovo zaustavljanje za dubinu, sve to ok. Ajde mane. Mana, ovaj ovdje šrafić. Znači on hoće sam od sebe, od vibracija da se odvije i da ispadne. Nađite oprugicu, neku kratku, koja može da naiđe tu, pa mu ubacite oprugu da ona drži tenziju tu sve vreme, kako ne bi on ispadao i pravio vam probleme. Ako ga malkice odvrnete, hoće on da se pomeri na jednu na drugu stranu, pa hoće da zapne ovdje za ovaj žljeb što ima, pa vam ne da da nastavite bušenje dalje, a dok provalite šta se desilo, onako malo bude neprijatno. Druga stvar koja je mana, koja više ajde marketingom sa uglovima 30, 45, 60, realno, s obzirom da se radi o hobi stalku, koliko znate hobista da imaju produžene burgije, da imaju takav alat? Nemaju. Znači samim tim nije upotrebljivo i ajde da kažemo marketinški je više nego što je nešto što ćete zaista i koristiti u praksi. U praksi ćete ga verovatno koristiti po 90 stepeni, jako zgodno znači za pronalaženje sredine. Ne morate dodatne alate da koristite, ne morate da merite, naći ćete uvek sredinu vrlo lagano kada ispustite ove dve šipke, kao što sam vam pokazao. Tako da, od mene generalno za ovu cenu vredite pare, preporuka. Ako imate potrebe, nemojte razmišljati, još ako nađete sa 30% popusta, to izađe neki 900 dinara, za te pare nemate ništa slično da kupite, a sasvim je pristojno. Ono što ću vam reći da nisu mnogo precizniji ni stalci za bušilice, oni veći, koji imaju opciju sa ručicom, pa kao spuštate mini stubna bušilica, drži prži, ni oni nisu idealni, još su klimaviji od svega ovoga, a ovo prilično, evo vidite, prilično to čvrsto stoji, tu nema nekih luftova i to po meni je sasvim dobra kupovina. Veliki pozdrav od mene, ako vam se dopao video, like, subscribe, zvonce, uključite, podelite video sa nekim ako nekome je interesantno, pa se vidimo opet ovih dana u sljedećem videu. Pozdrav majstori!